Откривено зашто е ухапшен Радован Панков, Србин сломио руку о обезбеђењу, вече у Лиги конференција, нажалост, није обележила ни една утакмица, нити неки резултат, већ дешавања из Холандије после утакмице између Легије и АЗ Алкмара. После меча су полицајци из Холандије упали у автобус Легије и извукли су спендрецима из њега Жозуја и Радована Панкова, српског фудбалера, из тада нејасних разлога. Наиме, оно што се крије из-за овакве реакције полицајаца јесте и чињеница да су њих двојица напали на једног радника обезбеђења, који је udario glavom u zid, zbog čega je dobio i potres mozga, dok je tokom pada zaradio i prelom podlaktice.